Ne, nisam pročitao, ali sam rekao svima da postupaju po uputstvima zaštitnika građana. Dakle, postupio sam u skladu sa zakonom, a verujte mi, toliko obaveza imam, ne biste verovali. Ja sam od jutra ušao sam prvi u vladu i od 20 do 7 sam imao sastanak za sastankom. Poslednji sam završio u 1 i 4 minute kad sam ušao kod vas. Bukvalno ne znam gde mi je glava. Dakle, nije mi to izgovor zbog ne znam čega. Rekao sam da se postupi po uputstvima u skladu sa zakonom. Ali stvarno sam, šta god bih vam rekao više po tom pitanju, nije mi to, u svo poštovanje, veoma je važno, ali nije najvažnije. Imamo i mnogo važnijih slučajeva iz policijskog domena, gde se radi o ubistvima i o mnogim drugim stvarima, a da vam ne pričam o tome šta je sve pred Srbijom oko privrednih, političkih i regionalnih tema. Ma ne govori to, ali će biti rešen taj slučaj. Biće rešen taj slučaj. I da je sve tako, nije to. Ja sam rekao da je neko iz državnih institucija da mi je rekao, ja bih rekao, ala Alvera, super, uradite to. A da li jeste ili nije, nadležni organi će da reše taj slučaj. Ne brinite. Mislim da ima i napretka. Posebno bi bilo strašno da nešto negiram, a da istraga nije okončana. Mogu samo da izrazim svoju nadu. Ali će biti završeno u skladu sa zakonom sve. I sve pronađeno. Jedino što mi, dakle, da dalje ne širim, da se ne bih izvlačio i prebacivao krivicu na nekog drugog, ali mi je najsmešnije kada mi o tome govore oni koji su nam fantomke uveli ne na političku scenu, nego na ekonomsku scenu, hapsili Miloševića pod fantomkama, ranjavani bili, kao što vidite, jer su nekima morali da isplaćaju po 5 miliona i tako dalje. I sad mi drža predavanja svakodnevno, tako da mi ćemo ovo da rešimo, jer to je naša obaveza prema budućnosti. I taman onoliko koliko je Srbija napredovala od toga da više niko nikoga ne ubija s fantomkom na glavi i da više se ne hapse predsednici i podpredsednici s fantomkama na glavama, nego se ruše bespravni objekti, Srbija mora da napreduje u budućnosti tako da te fantomke niko ne koristi ni za šta, protivpravno ili protivzakonito. To mora da bude Srbija u koju svi verujemo.